Evo sledi Ben Istinomer. Dobar dan za sve one koji su se ovog trenutka uključili u emisiju Subotom u 3. A naš gost, kao i uvek, doktor Snežana Videnović. Sada doktor, čestitam jer ste doktorirali u međuvremenu. I ono što mogu da kažem da ste jedini doktorirali na temu coachinga u Srbiji. Za sada. Za sada, dobro. Ali pioniri su uvek pante. Yes. Hvala što ste stručni saradnik emisije Subotom u 3 i Ben televizije. Deo coachinga podrazumeva i govor tela koji vi objašnjavate u svakoj emisiji Ben televizije, tačnije emisije Subotom u 3. Sada počinjemo sa nečim što je izazvalo velike reakcije, a to je reality show. Mnogi ljudi ne vole reality programe, mnogi vole, ali bez obzira na sve, uvek treba da posmatrate dobru stranu svega što gledate. Evo, mi smo izvukli dobru stranu, tačnije analizirat ćemo govor tela poznatog reality show, mogu reći najgledanijeg na BN televiziji u poslednjih mesec, tačnije 7 nedelja. I prvi snimak, Dragutin Topić, drugoplasirani u reality show Veliki brat, pa ćemo videti šta Snežana kaže o njegovom ponašanju. Šutko. Kaži, brate. Kako se slažeš sa ostalim članovima vlade? Pa sa svima, sa svima, ajde. Ove klince još nisam, ne mogu da nađem neki zajednički jezik, osim da se ja sad baš onom malo downujem, ali sa ovim starijima sam, mislim da sam super. Vidim da oni mene gotive, gotive na njih, baš je dobrije. Dakle, nema zaista ozbiljnih negativnih emocija prema bilo kome? Ne, nikako, ni u kom smislu. Čak bih volao malo da uključim Bobana u celu priču ili vidim da nešto mi on levitira, znaš. Mislim, nemam ništa protiv čovjeka, ono, baš bih volao da malo više komunicira s nama, on nekako se izolovao skroz, ali... Okej. S reči na dela, tako kažu političari. To sam teo ti kažem, ja kao vrhunski vođe ove naše male komune, slažem se s tobom. Dakle, parola, s reči na dela. Dobro. Da li si spreman da preuzmeš svoj tajni zadatak? Pa ne. Trenutno ne, ali mi daješ da se vratim 2 minute, samo da znam gde da popakujem ovo, a? Veliki brat će ti dati tačno 2 minute. Jel mogu odmah? Da li ti jasan tvoj tajni zadatak? Da držim pare i da ne dam nikome i da prebrojim svako večer koliko ima, a? I ne sme da ti fali ni jedan jedini evro. Nijedan jedini, pa ima ih ovde mnogo od jednog jedinoga. Hehe, brate moj. Ali sad brojim, brate, ili... Ti si bogat političar. Jel da brojim sada? Svaki put pred spavanjem i svaki put kad se probudiš. Okej. Proveravaš da li je u evro tačna svota koju posjeduješ. Okej. A brate, dobro, brate. A kaži mi, brate, kako ja da znam koliko ima para? Ću ti meni kaži sad koliko ima para? Veliki brat, prepušta tebi da vidi da li ćeš dobro da izbrojiš. Brate, pa ti si neozbiljan, ne? Brat je vrlo ozbiljan, Dragutin Topić je po mnogima moralni pobednik Velikog brata. Šta vi kažete na njegovo ponašanje, Snežana? Pa evo, ovo je još jedan od primjera gde možemo da vidimo da govor tela može da se posmeta apsolutno u bilo kojoj ljudskoj interakciji. Vrlo lep primjer kada ga Veliki brat pita Dragutina Topića kako se slaže sa ostalim kolegama, učesnicima u Velikom bratu. On kaže super se slažem, pa premešta noge, pa pokušava da negde prevlada tu unutrašnju nervozu i konflikt koji osjeća. Pogledajte kako to izgleda. Da li je ovo govor tela čoveka koji se slaže sa onim što govori? Ovo je govor tela čoveka koji u stvari govori iz nekog razloga nešto što u suštini ne misli. Ima jedan moment kada on kaže ja bi baš volao da uključim i Bobana, mislim on mi tu nešto levitira i tako dalje, opet disbalans između onoga što misli ili bi on stvarno možda volao da uključi Bobana, ali Boba neće, neka neprijatnost se osjeća i on to pokušava da prikrije govorom tela, odnosno pokušava tu nervozu da akumulira i taj unutrašnji konflikt da disperzi. Znači da se ne poznaje, da se ne primeti, ali to telo otkriva. Kada posmatramo govor tela, jako je bitno da obratimo pažnju na to šta čovek govori i na to šta čovek pokazuje.
A to ćemo moći jedino kad prvo sebe upoznamo, svoj govor tela. Jer ako ja znam da mrdam nogicom kad god sam nervozna ili kad mi je dosadno u nečijem prisustvu, znaću da prepoznam da to kad neko drugi radi, da to znači to. Koliko god on govorio da to nije to, to je to. Nešto tu njemu ne odgovara. Da. I sada za Avu Karabatić kažu da je drama queen. Zaista je devojčica skandal majstor. Pogledajte šta je rekla na hrvatskoj televiziji. Gdje se vidiš za 5-10 godina? Ja to tako vidim se, vidim se ili u Beogradu ili u Hollywoodu. Zašto? Čekaj! Super je što ovo ide uživo. Otkri mi samo svu dimenziju. Sergi Trifunović je oduševljen. Šta kažete? Pa svi su imaju li dodirnih tačaka Beograd i Hollywood? Da, jako su blizu u njenoj situaciji. Ona pokušava da koristi spektakularne izjave, pokušava upravo to dramatičnim izjavama da izazove reakciju publike, pa šta košta da košta. To je njen pristup. To nije neki veliki problem ukoliko čovjek zna da iskoristi to kasnije kvalitetno za svoju karijeru. Da, evo vidjet ćemo još jednu njenu izjavu na hrvatskoj televiziji. Kažu da izaziva šok gde god se pojavi, ali bez obzira na sve vole da je vide i voditelji i gledaoci, jer te emisije su jako dinamične i imaju velikog odziva. Evo pogledajte zbog čega. Evo i publika i sve ovo što se piše i komentari su Beograd, ja kažem Beograd je na nogama, Doma kraljica je stigla, stvarno, ja još jednom moram napomenut, uz Hrvatsku, ja Srbijo šaljem vam najveću pustu i mojim Beograđanima, to je više to, mislim, kad ja dođem u Beograd, to je stvarno, muškarci su na koljenim. Još jednom, ljudi moji, hvala vam, prvo da se zahvalim cijele Makedoniji, Crnoj Gori, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, i naravno predivnoj Srbiji i cijelom Beogradu što su glasali za ovu ludskasto nadprosječno inteligentnu djevojku koja je u trenutku vam žena, u trenutku je djevojčica od 12 godina. Koliko se stiče popularnost na ovakav način, Snežana? Veoma puno. Sjetimo se Madone koja je nosila 80-ih godina kada je to stvarno bio skandal, majicu na kojoj je pisalo Italijani rade to bolje. Italians do it better, time je izazvala pozornost i kasnije pametnim koracima napravila karijeru koju je napravila. Sjetimo se Lepe Brene i prvih slika njenih i prvih nastupa njenih. Sjetimo se puno naših pevačica koje su pametno to znale da iskoriste. Ljudi ne vole ravne emocije, ljudi to imaju svaki dan, ljudi žele dramatizaciju, dramatičnost, žele nešto što će da izazove šok, nevericu, sreću, ushićenje, to radi Ava. Da. Sve vreme i dok smo radili emisiju od septembra kada je počela emisija Subotom u 3, pa evo i sada dok je bila pauza, dobijali smo mailove. Veoma je visoka gledanost ovog dela emisije, jer ljudi vole da posmatraju i da uče nešto vezano za govor tela. Stiglo je puno mailova u kome nas pitaju da li će i kada biti vaš trening. Najzad smo dočekali evo s lepim vremenom i vaš trening sljedećeg vikenda, je li tako? Jeste, sljedećeg vikenda, dva dana u okolini Bijeljine, pravi urnebes za taj deo edukacije odraslih. Znači, toliko je ljudi za sada prijavljeno da će verovatno biti organizovano u otvorenom prostoru, što je neobično. Eto, još jedna neobičnost za trening koji ću da radim. Mislim da ovaj trening dvodnevni ne radi niko u ovom delu Evrope, pa mislim da će da baš bude ekskluziva. Snežana, ko se prijavljuje na te treninge? Imam puno, najviše imam prijavljenih iz sveta biznisa. Znači, jako je bitno da, recimo, pri intervjuisanju, pri prijemu zaposlenih, da rukovodioci, odnosno direktori, znaju tačno da li su izabrali odgovarajući kandidati ili ne. Jedno je što piše u biografiji, odnosno CV-u, a drugo je što taj neko pokazuje govorom tela. Pa ako neko kaže da je napustio prethodnu kompaniju,
zato što se recimo oženio s devojkom koja želi da on ne radi više u toj kompaniji, znači projektuje neku laž, a telom govori nešto drugo, rukovodioc, direktor ko treba da ga primi će vrlo lako otkriti na osnovu govora tela da on laže. Zatim kad treba da imamo sastanak, da pregovaramo, da bilo koju poslovnu ili društvenu interakciju imamo sa čovekom preko puta, treba da znamo da li je to iskreno, da li je to otvoreno, da li je to zatvoreno u odnosu na ono što mi želimo da dobijemo. Tako da, kažem, najviše ima ljudi sveta biznisa, jer su oni navikli na takve treninge, na takve edukacije, ali ima i političara, ima i, za sada imamo i Estradne zvezde, vidjet ćemo šta će biti do još ove nedelje. I oni svi zajedno mogu da se uklope? Pa da, zato što je to govor tela koji je univerzalan za sve, čak i za životinje. Muško-ženski odnosi, da li će biti u okviru programa? Biće. Da li to treba srednji i visoki menadžment da zna? Naravno. Hvala puno, Snežana. Vidimo se za 7 dana. Mi nastavljamo sa programom.